ovakav uvod, ali morala sam jednostavno, zašto svaki klip mi komentarišete kako sam vas uplašila na početku i jednostavno sam morala. Uglavnom, danas radimo četvrti deo reakcije na moje stare slike. Znači, ovaj deo će biti ubedljivo najbolji do sada. Zašto? Zato što imam toliko dobrih slika koje sam sada iskopala. Kada sam bila mala, san mi je bio kada porastem da budem balerina. Ne znam samo odakle mi ta ideja i završila sam tako što sad snimam za YouTube. Uglavnom, ova slika je nastala tako što sam ja valjda ne znam šta mislila u svojoj glavi. Kao što vidite, pozadina je bukvalno Žikina šarenica. I naravno uvek je bio haos, jer je nas bilo petoro i stvari, pogotovo odjeća. Znači, odjeća je bila svuda, ovdje na slici ne vidite, ali ormar u pozadini nije mogao da se zatvore kako treba jer je odjeća virila. Naravno, u pozadini možete primetiti nošu koja je bila na mojoj glavi u drugom delu ovog serijala. Po vratima polepljeni crtež, jelka koja je poluokićena, ostale ukrase su Marko i Ema kad su bili mali, skidali, igrali se i bili su svuda po stanu razbacani. I tako dalje, vaga na ormaru, eno ga Deda Mraz gore i monopol. Šta je ovo sve, sine? Ja ne mogu da verujem da ja zapravo znam šta je sve to. A ova slika je slikana pre 8 godina, pa vi vidite. Ja sam ovdje imala 10 godina, ali to nije sve. Imamo još jednu sliku sa ekstra dodacima. Vilinski štapić, krila i neki rajf. I pored je Markov dubak, pošto je on bio beba. Ovdje sa desne strane televizor neki praistorijski, kao što vidite nešto City Records, vjerovatno neki Grand Show, ko zna šta je to bilo. Inače, poskidala sam nokte i osjećam se jako čudno trenutno, znači bukvalno mogu da se dodirnem, mogu da čačkam buljice. Okej, dosta Anđeline balerine, sada prelazimo na jednu genijalnu sliku sa mora i bukvalno za svaku sliku kažem da je genijalna, ali ova je stvarno genijalna, znači pogledajte ovu pozu. Ove žene u pozadini razmišljaju se da li da pobegnu sad ili odmah. I obavezno moraju na plaži da budu neki ljudi koji imaju suncobran frikom, znači hit. Šta je sa ovim naočarama? Znači, tada su bile u modi Ray-Ban naočari, naravno ja sam uzela od mame. Možda smo čak i kupili od onih crnaca na plaži. Inače, moj najbolji drug, Petar, mi stalno govori da imam bangave ruke i jako me nervira i zato uradim nokte i onda se baš ne primećuje toliko. Doduše, ja mislim da nemam bangave ruke, ali on kaže da stalno radim nešto ovako retardirano. Tako da ja stvarno ne znam o čemu se to radi, ali evo, možete primijeniti na ovoj slici. Ovako držim naočare. Šta se dešava svojom rukom na slici? Bože me sačuvaj. Stomak polomljen, kičma polomljena, ruka polomljena i druga ruka mi je bangava, nešto odavde stoji. Ja ne znam šta se dešava. Mislim da je vrijeme da pređemo na sljedeću sliku, pošto je ova stvarno kritična. Što je više gledamo, to više postaje kritična. Sljedeća slika je, znate ono kada ste mali i nemate šminku i onda mama odluči da vam pokloni jedan njen stari karmin i ja lepo uzmem taj karmin i pošto je malo glupo da samo usta namažem, onda ja uzmem i iskoristim taj karmin i za senku i za rumenilo i mislim da sam lepa, šta se dešava. I vezala sam repka, ovdje neku punđu, šta je ovo, neka šnalica, čak sećam se ove šnalice i onda mi je otpao jedan ovaj cirkon i onda više nisam mogla da je nosim. Sljedeća slika je, znate ono kada vas mama nagovori da se na ulici slikate sa maskotama? E pa ovo je bilo kad je bila ulica dobrog srca ili otvorenog srca ili srećenog srca ili crvenog srca. Ne mogu da se setim stvarno. Uglavnom, bila sam sa mojom mlađim sestrom Ivom i kao što vidite na ovoj slici, nas dvije smo se tako fino slikali, ja sam srećna, najsrećnija u svom životu. Obučena sam kao neka mala tetkica koja je krenula na vašar, bukvalno. Ali iskreno sam slatka, malo, mislim, jesam. Ja, sljedeća slika. Sad kad vam ispričam, priču iz ove slike, neće vam biti dobro. Ovdje, kao što vidite, ja sam krenula na svadbu od moje braće iz Nemačke, tj. Nije, ne znam da li je bila svadba ili rođendan, ne mogu da se setim šta je bilo. Uglavnom, krenuli smo u negde, ne znam gde, ali usput smo svratili u Vrnjačku banju. Ima neki most ljubavi na koji se
stavljaju katanci. Na katanac napišete vaše ime i ime voljene osobe ili vašeg dečka, simpatije, muža ili tako dalje. I ja sam, jel te, na katanac napisala... Ne znam da li se sećate Zbikačina. E pa, ja sam sa njim navodno u četvrtom razredu bila u vezi i ja sam tada na taj katanac napisala Ana i Uroš i datum kad smo se samovali, kad me je poljubio u obraz, pošto se to tada računalo kao veza. I inače, ja moram da vam ispričam kako je to bilo. Samo ću sad na brzinu da vam ispričam kako se to desilo, pošto je mnogo smiješna priča. Bila sam sa mojom mlađom sestrom i sa njim u parkiću. Inače, imam u dnevniku sve, taj dan smo jeli neke bombone i ostao mi je omot od tih bombona i ja sam to zalepila u dnevnik, vtf, i još nekoliko tako stvari. Da, taj dan sam i našla detaljinu sa 4 lista i to imam u dnevniku i tako imam još nekoliko stvari od tog dana i od svih dana u svom životu, pošto sam ja sve živo zapisivala u dnevnik. Uglavnom, ja sam tada izašla sa njim da blejim i povela sam moju mlađu sestru, zato što, što da ne, mama mi je stalno uvaljivala da vodim moju mlađu sestru. Ema je tada imala 3 godine, možda i manje, a ja sam tada imala, ne znam koliko godina imate kad ste u četvrtom razredu, nije ni bitno. Uglavnom, mi smo izašli u parkić i on je rekao moje mlađe sestri: Ema, vidi kako lepa kuca. I Ema se okrenula i on je mene poljubio tada u obraz kao da ne vidi moja mlađa sestra. Znači, ja ne znam, evo. Uglavnom, mi smo tad navodno bili u vezi i ja sam na taj katanac napisala naša imena, bacila sam jedan ključić u tu reku, jedan sam zadržala za sebe i on je isto zalepljen u dnevniku, a jedan sam poklonila njemu. Što je najgore, čak mislim da mu nikad nisam ni poklonila, kasnije smo se posvađali i onda smo se tipo u 8. razredu pomirili i počeli smo opet da se gotivimo i onda smo snimali zajedno klipove. I to vam je priča iz ove slike, samo što ovdje na ovoj slici imamo jedan detalj koji ja moram da primetim, a to je ovo ovdje oko vrata što mi se nalazi. E pa, to vam je fotrolica za mobilni. Ne znam da li ste vi kada ste bili mali nosili te fotrolice koje se stave oko vrata. E pa, to je Winx fotrola. Imala sam takvu pernicu, takvu pederušu, takav ranac. Znači, imala sam ceo komplet tog Texas Winx dizajna. I tu mi je bio telefon koji je, ja ne znam kako da vam objasnim, ali taj telefon je bukvalno onaj što se ovako otvara i rozije, nije na tačno dugmiće i bukvalno je genijalan. To mi je bio prvi mobilni. I tako, moju facu neću komentarisati. Opet sam obučena butik Goca u Donjoj Kravarici. Znači, ne znam šta se ovo dešava. Ja ne mogu da verujem kako samo ponosno stojim na ovom mostu. Znači, šta se dešava, Ana? Evo su dokazi. Sad ću vam pokazati sve crno na belo. Kao što vidite, ovo je moj dnevnik koji je štrokan i uništen i pocepan i star 150.000 miliona godina. Da, 2011. Čak se sećam da sam išla kod njega, bio je Uskrs i dao mi je bio jedno jaje. Ja sam sačuvala ovdje omot od tog jajeta, vtf, bukvalno sam psiho, šta je sa mnom? Evo je čak i ona detaljina o kojoj sam vam malo pre pričala. One bombone također, znači bukvalno ne verujem. I ključić, čuveni ključić. Ok, znači sve je tu, sve sam ja fino to lepila, beležila. Ne može mene niko ništa da slaže. Ja ovdje imam sve sačuvano crno na belo. Ja sam psiho, šta se dešava? Uglavnom, mislim da bi to bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svideo. Ukoliko jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu @bacikišupara, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!